Mi smo napomenuli u našem uvodu za ova predavanja da ako ima neko pitanje da može da ga postavi i da evo mi ćemo pokušati ako znamo odgovore da te odgovore podelimo vama. Pa evo jedno pitanje glasi ovako. Kako je najbolje koristiti kantarion? Nije li, znači pričali smo o kantarionu i rekli da kantarion ima antidepresivno dejstvo. Znači kantarion je moćan prirodni lek koji povećava koncentraciju serotonina i ima stoga antidepresivno dejstvo. Oni koji su tužni, hroničnu melanholiju i koji imaju blagu i umerenu depresiju, treba da biju kantarion. Postavlja se pitanje u kom obliku. Tablete su obložene, da li se tu nešto ubacuje u te tablete ili ga piti u nekom drugom prirodnom obliku. Moj savjet je da ipak uzmete kapsule ili tablete. Zato što je tu koncentracija lekovite supstance, hipericina, daleko veća nego ako ga uzimate u obliku čaja. Teško da će jedna osoba 4 do 6 meseci piti svakog dana 1,5 do 2 litre čaja od kantariona. Razumete? Teško je izvodljivo. Svakog dana popiti 2 litre kantariona. A potrebno je da popijemo oko 2 litre kantariona kako bi uneli sa tih 2 litre čaja dovoljnu količinu i koncentraciju lekovite supstance. I zato moj savjet vam je za dužu upotrebu uzmite kantarion tablete ili kantarion perlice i onda ćete postići terapijski efekat. Ja sam spomenuo da šah iziskuje veliki intelektualni napor i zamara mozak. I da je šah nešto što zahteva mentalnu angažovanost. A ako se neko bavi šahom, šta da čini kako bi svoj mozak još više razvijao? Pa mislim da najbolji stimulans i najbolji put da razvijamo naš mozak kombinacija intelektualni napor i fizički napor. Znači, kombinujte igranje šaha sa fizičkim vežbama. Ili, druga stvar, ako ste studenti, ako radite intelektualni posao, nema problema. Vaš mozak će se zamarati. Ali nakon toga, da bi se mozak odmorio i mogao još više razviti, potreban je fizički napor. Mozak se najbolje odmara kod onih koji rade težak intelektualni rad, tako što će se fizički zamarati. Posjeća vas, ja znam, mislim, kao mladić sam pratio borbu, šahovski duel između Gari Kasparova i Borisa Spasskog. Pre toga sam pratio, Karpova i Kasparova. Pre toga sam pratio Fischera i Spasskog. I ja znam šta su oni radili. Oni su pre partije šaha plivali kilometrima, trčali kilometrima, igrali tenis i intenzivno se fizički zamarali kako bi mogli da imaju dovoljnu mentalnu snagu i izdržljivost u toku igranja šaha. Znači, psihički napor ćemo mnogo lakše podnositi ako se fizički opterećujemo i ako imamo snažnu fizičku ili intenzivnu i dovoljno jaku fizičku kondiciju. Ako hoćemo da živimo, mi moramo jesti. I to nekako došlo nama u glavu, hrana nije nešto beznačajno. Jesti znači živeti. Ne jesti znači umreti. I kad god pričamo o hrani, uvek se pokrenu snažne emocije i razgovor o hrani često je nelogičan, iracionalan, jer, kažem, suviše jake emocije se pokrenu i ljudi, kažem, kad govore o ishrani i kad pričaju o hrani, često budu nelogični. Daću vam jedan primjer. Kao lekar, internista, putovao sam autobusom sa svojim kolegama na jedan kongres. Pun autobus bio je internista. I tu su mi sad pričali, oni su mene počeli zapitkuju, zajedno sam vegetarijanac, pa ja šta jedem, šta ne jedem, i onda jedna koleginica, koja je znači isto specijalista, znači 6 godina, 10 godina je posle srednje škole još izučavala nauku, i ona me pita, dobro, ako ne jedeš mleko, Dragane, kako ti onda nadoknađuješ kalcijum? To pita mene moja koleginica. I ona je to iskreno postavila pitanje. Ali to pitanje je toliko nelogično. Posebno je nelogično za koga? Za nekog ko 10 godina izučava nauku. Kako
osoba koja ne jede mleko, unosi kalcijum ako ne jede kravlje mleko. Ja sam rekao, draga koleginice, pa otkud kravi mleka za njenu masu i za koliko je ogromna, i ne samo da ima dovoljno kalcijuma, otkud kravi kalcijuma kad ne pije mleko, i ne samo da ne pijem, ne samo da ima dovoljno kalcijuma za sebe, nego šta radi sa kalcijumom? I izvozi kalcijum kroz svoje mleko za ljude. Ima dovoljno za sebe, za koliko tamo, ja ne znam koliko krava ima kila. Po 500 kila krava ima. I ne jede meso, ne pije mleko krava, nego jede biljke. I ima dovoljno kalcijuma za 500 kila mase. I ne samo to, nego još kalcijum stavi u mleko i izveze svakog dana ljudima i kalcijuma. Otkuda to? Za ne? Ali mi mislimo kalcijuma, mleko. To nas je televizija nesvesno svojom propagandom naučila. To nije logično. I to ću kažem, to je jedan primjer kako priča o ishrani često je iracionalna. Pa evo, ajde sad da pokušamo smireno, staloženo. Ja se zahvaljujem poštovanoj i dragoj gospođi i sestri Lenčetu što je pozvala i Boga u naše razmišljanje i u naše proučavanje. Znači imamo sad tu mudrosti, imamo staloženosti, da vidimo koje su to najopasnije greške koje mi u Makedoniji, u Srbiji, na ovom Balkanu, ali ne samo to, vidjet ćete, cijela Evropa i Severna Amerika pravi iste greške. I ajde da upoznamo te najopasnije greške u ishrani. Kada govorimo o hrani, mi znamo da u hrani ima belančevina, masti i ugljenih hidrata, vitamina i minerala. Tako? Znači, belančevine, masti, ugljeni hidrati i šta još ima tu? Vitamini i minerali. To je ono što mi putem hrane unosimo. Savremene preporuke kažu da mi treba da unosimo oko 10%, mi koji smo odrasli, oko 10% belančevina, oni koji su u pubertetu 12-13% belančevina treba da bude u hrani. Masti oko 10%, dok najviše treba da unosimo prirodne, neprerađene ugljene hidrate koji se nalaze u voću, žitaricama, mahunarkama. Ovo su najnovije savremene preporuke. Međutim, realnost je drugačija. Ljudi se danas tako hrane da iz belančevina da unose oko 30% do 40% belančevina. Znači, ljudi danas, kad se hrane uobičajenim stilom ishrane, koji podrazumeva svakodnevni unos mesa, mesnih proizvoda, mleka i mlečnih proizvoda, oni tom ishranom, tim načinom ishrane unesu 35, ne samo 35, nego i 40% belančevina. Unesu ne samo puno belančevina, nego puno i masti, a premalo ugljenih hidrata. I to je realnost i zbog toga javljaju se određeni problemi. Uobičajeni način ishrane koji podrazumeva svakodnevni unos mesa dovodi do preteranog unosa proteina, što ima opasne posljedice. Proteini jesu važni, ali, kaže jedna izreka u medicini, sve je lek i sve je otrov. U čemu je razlika? U količini, odnosno u dozi. Sve je lek ako se uzima u pravoj količini. Ako uzimamo previše, postaje otrov. Pazite, med je nešto što je fantastično. Ali ako bi uzeli i pojeli sad teglu meda, mi bi umrli. To je to. Znači, proteini jesu važni. Ako ih unosimo previše, onda nastaje problem. Vidjet ćemo koji problemi nastaju zato što se unosi previše proteina. Preterani unos proteina. Evo vidite, 3 puta na dan ljudi danas jedu i to 3 puta na dan mora da bude mesa. Ako nema mesa jednog dana ili za obrok, ljudi misle kao da nisu jeli. Paštete, mažu, višnice za doručak, daju deci za ručak, neko bareno ili pečeno meso, za uveč opet neki namaz, nešto more. I to tako. Koje su posljedice toga? Da vidimo. Pali nam naslov.
Preterani unos proteina je u najtešnjoj vezi sa nastankom malignih bolesti, odnosno raka. Povećan unos proteina dovodi do nastanka raka. Ovo su ćelije raka. Zašto? Postoji jedan hormon koji se zove IGF. Ili hormon koji je sličan insulinu, sličan faktor rasta. To je jedna hemijska supstanca, jedan hormon koji se stvara u ljudskom telu. Ovaj faktor rasta ubrzava rast malignih ćelija. Znači, što više imamo ovog insulinu sličnog faktora rasta, što više toga ima u našem organizmu, ćelije raka se brže i brže razmnožavaju. Šta povećava koncentraciju ovog faktora, znači on se zove medicinski skraćeno IGF. Šta povećava njegovu koncentraciju? Povećani unos životinjskih proteina povećava proizvodnju ovog faktora, što značajno povećava rizik za nastanak raka. Šta povećava njegovu koncentraciju? Deficit vitamina D također povećava koncentraciju ovog faktora rasta. A kad nastaje deficit vitamina D? Pa danas veliki broj ljudi ima deficit vitamina D zato što smo pobegli od sunca. Ceo dan smo iz kuće, iziđemo u auto, iz auta u kancelariju ili u neku našu radnu prostoriju, iz te radne prostorije opet sednemo u auto i tako po ceo dan provodimo u prostoru bez sunca i sunčeve svetlosti. Ja recimo mesečno pošaljem 100 ljudi, 100 pacijenata da izmere vitamin D. Od tih 100 ljudi, 90 ima deficit vitamina D. U laboratoriji gdje ja šaljem pacijente minimum vitamina D, donja granica je 25%, 25 jedinica. Desilo mi se da u toku jednog dana 3 pacijenta mi dođu sa koncentracijom vitamina D oko 3-4. Znači 25 je donja granica, gornja je 90, oni imaju 3-4 jedinice. I znate šta još imaju? Sva 3 pacijenta su imali karcinome. Deficit vitamina D povećava i puno proteina u hrani, što je karakteristika savremenog čoveka, povećava koncentraciju ovog faktora koji dovodi do nastanka raka. Namirnice životinjskog porekla, kao što su meso, mlečni proizvodi, dovode do veće količine IGF-a i istovremeno do smanjenja koncentracije vitamina D u krvi. Znači, a to sve zajedno na kvadrat duplo više povećava rizik za nastanak raka. I to je u svojoj studiji veoma jasno pokazao čuveni profesor dr. Colin Campbell. On je u svojoj kineskoj studiji dokazao da su životinjski proteini izazivaju nastanak raka. Nažalost, njegova studija je malo sklonjena na stranu. On je pisao o tome, govorio, ali je na neki način gunut na stranu. Sjećam se njegovog jednog teksta, kaže da je on bio direktor jednog projekta koji je dobio novac od američke vlade. Šta se desilo? Kada je počeo da govori protiv mesa i protiv industrije hrane, odbor za taj projekat dobilo je pismo, kaže mi prestajemo finansiranje vas, nećemo vas više finansirati vaš projekt, dokle god je direktor tog projekta dr. Colin Campbell. Sklonite njega i dobijat ćete i dalje finansijsku podršku. I on je polako guran, potiskivan na stranu od moćne industrije, američke industrije hrane. No, ne bi time se bavio više. Toksičnost hrane je najveći pojedinačni uzrok raka. Zapamtite ovo. Toksičnost hrane je najveći pojedinačni uzrok raka. Istovremeno, ishrana sa biljnim, znači, ova hrana je toksična. Ishrana sa biljnim, neprerađenim namirnicama može da bude izuzetno efikasna
u borbi protiv malignih bolesti. I ovo nije samo priča, stvar na papiru. Evo da vam pročitam rezultate istraživanja. Par decenija su trajala istraživanja u Americi i istraživana je jedna populacija, to su adventisti u Kaliforniji. Jedna grupa tih adventista je jela meso, druga grupa nije jela meso. Sve ostale životne karakteristike su bile iste. Niko nije pušio, niko nije pio alkohol, nisu pili kafu, religiozni su ljudi, vodili su sličan stil života. Jedina razlika je bila što jedna grupa nije jela meso, druga grupa je jela meso. I nakon nekoliko decenija rezultati istraživanja su pokazali da vegetarijanci ređe obolevaju od raka debelog creva, pluća, dojke, prostate, mokraćne bešike, pankreasa, malignog limfoma i leukemije. Oni koji nisu jeli meso, oni su ređe obolevali od ovih malignih bolesti. Zašto su uzeli ovu versku zajednicu adventista? Zato što neko bi rekao, pa dobro, ovi koji možda vegetarijanci recimo ne puše, a oni koji nisu vegetarijanci puše. Pa nije veća učestalost raka kod onih koji jedu meso zbog mesa nego zbog pušenja, razumete? Onda je uzeta jedna grupa gde svi, niko ne puši, niko ne pije alkohol. Jedina razlika u toj grupi, ispitivanoj grupi, bilo je da li jedu meso ili ne jedu meso. I onda, tu su čisti, tu nema nikakvih zabuna i nema nikakvih mogućnosti da se donesu pogrešni zaključci. Znači, nije samo priča i teorija. To isto je dokazao profesor dr. Colin Campbell kada je bio u Kini i kada je u Kini ispitivao regije gde ima raka i gde nema raka. I tačno se pokazala. Regije u Kini gde se jede meso, u toj regiji učestalost raka je statistički značajno veća nego u onim regijama gde ljudi nisu jeli meso. Evo jedan detalj. Na našem prostorima ljudi vole da jedu meso sa roštilja, tako? Ono odu na izgled u planinu i onda uzmu tamo i roštiljaju meso. U 1 kilogramu šnicle sa roštilja proizvede se količina benzopirena, ovo je kancerogena supstanca, koja je jednaka količini benzopirena u 600 cigareta. Znači, benzopiren, to je dokazano, to je supstanca, jedinjenje koji izaziva rak želuca debelog creva. I kad se roštilja meso, u tom 1 kilogramu šnicle ima otrova tog benzopirena kao u 600 cigareta. Pa, evo ga, ko hoće da roštilja, moj savjet mu je da roštilja papriku, plavi patliđan. Mislim, mesa sad dolazi benzopiren ili od dima? Kada se meso dimi i kada se meso prži u masnoće. Jeste, znači moram da imam životinski protein i moram da dimim. Pazite, dimljeni sir je isto opasan. Dimljeni sir je isto opasan. Dimljenje mesa i životinskih proteina i prženje u ulju ili u masti. To kad se dešava, životinski proteini, zajedno od životinskih proteina nastane benzopiren. Ishrana sa biljnim proteinima mogla bi da nadmaši efekat određenih kancerogena. Ajde da kažemo još ovdje jednu važnu stvar. Taj dr. Colin Campbell u knjizi Kineska studija ili moć ishrane kaže ovako. Imali su eksperiment, sa životinjama su radili. Uzeli su životinje i dali aflatoksin. I davali su životinske proteine. Pri istoj koncentraciji aflatoksina, a pri povećanju unosu životinskih proteina, rak jetre bio učestaliji. Znači, pokazano je da aflatoksin izaziva rak jetre. Uzeli su jednu koncentraciju aflatoksina i nije izazvala rak jetre. Povećavali su unos životinskih proteina, ta koncentracija aflatoksina je počela da izaziva rak jetre. Smanjivali su unos životinskih proteina, smanjivao se nastanak karcinoma jetre. Eksperiment broj 2. Uzeli su životinje i dali im benzopiren. Istu količinu koja je izazivala rak u prethodnoj
eksperimentalnoj grupi. Ali su sad dodavali biljne proteine. Nije nastao rak. Povećavali su koncentraciju aflatoksina i povećavali unos biljnih proteina, rak nije nastao. Posle se pokazalo da biljni proteini sadrže inhibitore nastanka raka u ljudskom organizmu. Biljni proteini, posebno mahunarke, sadrže u sebi supstance koje sprečavaju nastanak raka. I, dakle, ishrana sa biljnim proteinima amortizuje, neutrališe kancerogene supstance koje se nalaze u hrani. A neko će reći, pa dobro, što sad, neću dobiti rak, ali ću biti mali. Ako ne jedem meso i ne uzimam životinjske proteine, ajde u redu, šta će biti sa mojim detetom? Dete će biti malo, sitno, mišići slabi, šta će se desiti? Evo odgovora. Ajde da uzmemo jednu knjigu, idemo u biblioteku jednu i da pročitamo šta se dešava, da vidimo šta se dešava sa onima koji jedu biljne proteine, a šta se dešava sa onima koji jedu životinjske proteine. Kakva je masa i snaga onih koji su na biljnim proteinima, a kakva je masa i snaga onih koji su na životinjskim proteinima. Šta kaže ovde? Yes, I am vegan. Ja sam vegan. Ne jedem meso i ne jedem životinjske proteine. I kakav sam? Sićušan, je da? Sićušan. Slone, da? Žirafa. Baš su sitni i slabašni. Ili jedan bik. Baš je slabašan, je da? Kad bi jeo meso, bio bi još jače, tako? Ja to imam običaj da kažem na mojim predavanjima. Ja sam zaista radosan što sam imao roditelje, takve kakvi su bili. Još posebno što sam imao majku koja je postala vegetarijanka pre mog rođenja. Pazite, pre 60 godina biti vegetarijanac u Vojvodini nije baš bilo popularno i lako. Ona je bila vegetarijanka i svi su mislili, joj, bila je trudna, ajde ako ona nije pametna i ako sebe upropaštava. Ali evo, sad je trudna, šta će biti sa tim detetom? I svi su onako brinuli se i kad se porodila, rodilo se dete koje je imalo 5,5 kila. I evo, ja 60 godina izdržavam bez mesa i nekako preživljavam, razumete? I imam dete koje je 195 cm, isto nikad nije jeo mesa. Baš je sićušan, razumete? To je jedna od zabluda. Ja sam rekao da su na početku, pitaju me, kako ti nosiš kalcijum? Ja kažem, pa otkuda kravi kalcijuma za izvoz i za nju ako ne pije mlijeko? To su, kako kažem, manipulacije medijama. Pazite, i nas lekare manipulišu. Uzmu fabrika mesa, mesnih proizvoda, mleka i mlečnih proizvoda, plate, pisu knjige. Ja pišem knjigu, oni kažu, doktor, dođe da sedemo malo ajde da idemo na jedno stručno putovanje, platimo ti kartu, hotel A kategorije, 5 zvezdica, nema problema, dobiješ pare za tu knjigu, piši, mi ćemo sponzorisati. Ali šta? Kad budeš govorio u poglavlju proteini, izvori proteina ti ćeš napisati prvo meso i mlečni proizvodi, pa ćeš staviti da su to nezamenljivi izvori proteina, a onda ćeš pomenuti druge. I ja kad studenti čitaju te knjige, šta kažu? Oni automatski čitaju, veruju, usvajaju to, reprodukuju, nauče i tako pričaju. I tako se manipuliše ljudima i generacijama. Ajde da ne odemo teme. Biljni proteini mogu obezbediti sve potrebe našeg organizma za proteinima i energijom. Istraživanja su pokazala da asortiman biljne hrane koje se jedu u toku dana može obezbediti sve esencijalne aminokiseline. I ovo je časopis Američke dijetske asocijacije 2003. godine. Sportisti također sve svoje potrebe za proteinima mogu da obezbede putem biljne hrane. Američka časopis za ishranu 1999. godine izdao ovo saopštenje. Zbog čega? Gde to ima proteina? Pa proteina ima puno u polenu. Polen sadrži veliku koncentraciju proteina i sadrži sve esencijalne aminokiseline. Ako je alergičan na polen, šta? Belančevine najbolji izvor belančevina su mahunarke. Mahunarke su najbolji izvor belančevina.
Broj 2. Oraci, lešnici, bademi. Broj 3. Selo, zrno, žitarica. Pečurke, krompir, susam, kikiriki. To su sve idealni, najkvalitetniji izvori belančevina. Preveliki unos belančevina dovodi do opterećenja bubrega i poremećaj u radu bubrega. Kada organizam koristi životinjske proteine, onda on dobije to što mu treba, ali od tih životinjskih proteina onda napravi se smeće. Znači, organizam kada koristi i upotrebljava životinjske proteine, onda u našem telu stvara se puno smeća. Prilikom iskorišćavanja životinjskih proteina nastaju mokraćna kiselina, urea, kreatinin. I koncentracija mokraćne kiseline, ureje i kreatinina kod osoba koje jedu meso je daleko veća nego kod osoba koje ne jedu meso. Ili nam treba urea? Ili nam treba mokraćna kiselina? Pa to je nešto što bubreg mora da izbacuje. I što muči se, svakog dana 3 puta mi unesemo hranu koja stvara ureu, mokraćnu kiselinu, kreatinin i onda tu bubrezi ne mogu to da postignu. I to zaostaje u krvi i pravi nam probleme. Šta je posljedica povećanog unosa životinjskih proteina? Posljedica je ateroskleroza. Evo ga, zbog povećanog unosa životinjskih proteina raste holesterol u krvi, javlja se ateroskleroza i prevremeno starenje svih krvnih sudova. Evo, tako izgledaju krvni sudovi, zato što znači ne samo holesterol da dovodi do porasta holesterola u krvi. Ne samo hrana sa holesterolom, još više hrana sa životinjskim proteinima i hrana sa životinjskim mastima još više povećava koncentraciju holesterola u krvi. I još više izaziva aterosklerozu. A šta su posljedice ateroskleroze? Sitnice, tako? Možeš misliti ako neko ima aterosklerozu. Dobit će srčani infarkt ili ako ima anginu pectoris. Potpuno beznačajna stvar, da? Ili, kod muškaraca je ovo češće, kod muškaraca su češće ove posljedice, kod žena su češće ove posljedice. Zbog ateroskleroze žene će dobiti samo moždani šlog. I leže u krevetu i u naredni period života neko ih služi, ne mogu da se pokreću, ne mogu da odu do toaleta, ne mogu same da jedu i kao biljke vegetiraju. To su posljedica ateroskleroze, odnosno to su posljedica povećanog unosa hrane životinjskog porekla, gde ima previše proteina i gde ima previše životinjskih masti. Zato, ako hoćemo da dugo živimo, moramo se boriti protiv ateroskleroze. Borba protiv ateroskleroze istovremeno je borba protiv prevremenog starenja i smrti. I eliminacijom životinjskih proteina, odnosno mesa iz ishrane, mi podmlađujemo organizam i odlažemo proces starenja. Povećan unos životinjskih proteina dovodi do raka, dovodi do oštećenja i opterećenja bubrega, dovodi do ateroskleroze, a samim tim do srčanog infarkta, angine pectoris i moždanog šloga. I još jedna važna stvar, posebno za žene, povećani unos životinjskih proteina dovodi do osteoporoze i do povećane lomljivosti kostiju kod žene. Dokazana je najtešnja veza između osteoporoze i životinjskih proteina. Zato što životinjski proteini zakiseljavaju krv, a da bi se krv neutralisala bazom, organizam uzima kalcijum iz kostiju, ubaci u krv, napravi bazu i onda ta baza izvrši neutralizaciju kisele krvi. Ali što se desi? Mi posle 5 sati ponovo jedemo meso. Ponovo krv bude kisela i organizam ponovo šta radi? Joj, treba mi kalcijum. Gde ga ima? Pa ima ga u kostima. Daj da ga uzmem iz kostiju, napravi bazu i tako neutrališe krv. Ali istovremeno šta? Javlja se deficit kalcijuma u kostima i onda nastaju svi oni problemi koji su karakteristični za osteoporozu. Meso, odnosno životinjski proteini, sprečavaju ulazak triptofana i tirozina u mozak, što dovodi do deficita dopamina i serotonina u mozgu. Još jednom čitam ovu misao. Životinjski proteini, odnosno meso i mesna hrana, mesni proizvodi, sprečavaju da iz krvi u mozak uđu 2 aminokiseline, triptofan
i tirozin. I pošto mozak nema aminokiseline tirozina i triptofana, mozak ne može da napravi od ovih prostih jedinjenja, ne može da napravi složena jedinjenja. Dopamin i serotonin. Znači, dopamin i serotonin su složena jedinjenja koja se prave od cigala, a cigla vam je triptofan i tirozin. I onda mozak uzme, spoji ta jedinjenja i pravi dopamin i pravi serotonin. Te aminokiseline mi unesemo u creva. Iz creva te aminokiseline uđu u krv, ali ne mogu da uđu u mozak gde treba da se sintetišu ova dva moždana, veoma važna moždana hormona. Neko možda kaže, pa dobro, što sad, možda mi ti hormoni ne trebaju. Šta će mi sad taj, recimo, baš dopamin? Mogu da imam neki drugi hormon, a dopamin im baš nije tako bitan. Pa, i zaista, dopamin nije bitan. Deficit dopamina dovodi do čega? Deficit dopamina dovodi do iracionalnog razmišljanja, pogoršanja memorije i paranoje. Zato što ljudi jedu meso, prevelike meso i mesne proizvode, mozak ne može da napravi dopamin. A nedovoljna koncentracija dopamina ni deficit dopamina dovodi do iracionalnog razmišljanja, pogoršanja memorije, pa sve više imamo Alzheimerove bolesti, demencije, ljudi pogube se tamo, posle 60. godine gube memoriju, imaju smetnje sa pamćenjem, Parkinsonovu bolest i tome slično. Čak ide i do paranoje. S druge strane, vidimo šta deficit dopamina, do čega dovodi deficit dopamina. A šta dopamin donosi onima koji ga imaju u dovoljnoj količini? Ovo je posljedica deficita dopamina. Ajde vidimo koje je glavno dejstvo dopamina. Dopamin stvara osjećaj zadovoljstva. Baš mu je lepo, da? Zašto? Pa u njegovom mozgu ima dopamin. On je zadovoljan i srećan. Šta radi dopamin, osim što stvara osjećaj zadovoljstva? Dopamin učestvuje u kontroli emocionalnih reakcija. Smanjuje bol. I bol duše i bol tela. Dopamin radi važne stvari. Nije dobro i opasno imati deficit, a poželjno imati dovoljne koncentracije dopamina. Kako mi hranom možemo povećati dopamin? Da vidimo. Tirozin je aminokiselina koja može da poveća koncentraciju dopamina u mozgu. Povećan unos ili razuman unos tirozina omogućava ili ulazak tirozina u mozak omogućava da mozak stvori dopamin i da rešava mentalne i fizičke stresne situacije. Hrana bogata s tirozinom stimuliše mozak i ceo organizam. Povećava proizvodnju energije, koncentracije i budnost. Izvori tirozina su semenke, orašasti plodovi, mahunarke, ovas i kikiriki. Hoćete da imate tirozin? Hoćete da taj tirozin uđe u krv i da dođe do mozga? Šta treba da radite? Jedite semenke, jedite orašaste plodove, jedite mahunarke, ovas. Mi kad smo bili mali, a to je već bilo davno, je tako? Pa kad smo sedeli na ulici, imali smo poslastice koje su bile kakve? Nije bilo čipsa, je tako? Nije bilo krisina, je tako? Nije bilo smokija. Šta smo mi grickali? Suncokretove semenke smo jeli. A one koji imao više para i kao poslastica, neki viši nivo, to su bile bundevine semenke, tako? Znači, bundevine semenke kupiš malo kao nešto viši nivo zadovoljstva, a uobičajeno zadovoljstvo su bile suncokretove semenke. Sedimo na ulici uveče i griskamo, tako? Super. I bili srećni i radosni. Danas, umjesto toga, deca grickaju šta? Smeće. Čips. Procesiranu hranu, pa da. Puno transmasnih kiselina, puno aditiva. To je opasno. Emulgatori, pa ne znam ja šta sve tamo, koji su to brojevi i koji imaju to. Zašto to jedu deca? Pa zato što to televizija pokaže. I to kako? U najboljem i najlepšem svetlu
I deca to gledaju u interesantne boje i onda to hoće da jedu. Zato nemojte deci davati da gledaju televiziju. Šta ima da gledaju televiziju? Nek se igraju, nek se valjaju, nek idu po blatu, neka trče po brljama, kanalima, tako? Neka se penju po drveću, neka pomažu tati i mami u nekim poslovima i tome slično. Mi nismo imali televizor u kući do dete nije imalo 15-16 godina, ni kompjuter. Kompjuter sam imao u ordinaciji, dete nije moglo da gleda kompjuter kod kuće. Znači, nemojte to raditi. Znači, to decu sačuvajmo od gluposti i opasnosti koje im se nude preko TV ekrana. Pa imaju telefone, još gore, pa telefon zrači. Kakvi telefon? I tu deca drže telefone tu u predelu jajnika i testisa. Strašno. To ja ne znam zašto bi uopšte dete malo imalo mobilni telefon. Ja ne znam kako smo mi preživali. Ne znam koga da gledam. Evo gledat ću u mog brata Simeona, on se neće ljutiti. Kako smo mi preživeli bez mobilnih telefona, a? Imali smo radosno detinjstvo, tako? Po ceo dan smo se igrali. Ja znam, slika. Vidio sam jednu sliku, neko mi je poslao. Pre 40, 30, 40 godina, slika dete, majka vuče dete u kuću, a dete onako vuče majku napolje. Ovo je vuče unutra, ne može da ga vuče napolje. Ja znam, uveče padne mrak, ma kakvi neće niko ide unutra. A sada, slika broj 2. Mama vuče dete iz kuće, ali dete neće da iziđe. Evo, malo da vam olakšam. Sećam se, kao mali mi smo se igrali i zimi mi smo imali blizu, kao neko baro, neko malo jezerce smo imali u blizini naše kuće, naše ulice. I tu zimi zaledi se i mi smo se tu klizali, a sad nismo imali para da kupimo klizaljke. Sami smo pravili klizaljke. Kako? Moj brat je bio stariji, ja sam imao 5-6 godina, on bio stariji, imao 7-8 i on meni pravi klizaljke. Uzme drvo jedno, dasku, izreže, uzme žicu jednu, zavrne i stavi, znači, pozadi daske, mi to kanapom vežemo za naše čizme i tu se mi kližemo. I sad šta, tu gde je ta bara, tu je bilo trske, tu je bilo sita, znate. I sad ti ako ideš tamo po sredini te bare, nema problema, led neće pući, ali junak je veći, onaj ko ide tamo gde je trska, je tu krcka led. Pa ko tu da ide, taj je veći junak. I sad mi muškarci hoćemo da budemo junaci i tu ako mi idemo, tako puca led za nama. Ali onda desi se da upadneš u vodu, tako? Kad upadneš u vodu do kolena, jer tu, ako odeš kući, nema više da se vratiš napolje. Mi odemo u neke kuće, tamo koje su se pravile, nećemo da odemo u kuću, upalimo vatru, uzmemo čarape i čizme, stavimo onako na štapove, upalimo vatru i sušimo i osušimo se i opet u igru. Niko nije hteo da uđe u kuću. I šta? I to curi nos, mi smo to brisali, imunitet se razvijao i, pa da, je tako bilo? Znaš sad dete da upadne do ovde u vodu? To bi bio užas, tragedija. A mi odemo, upalimo vatru i šta? Sušimo noge tamo, i drug ti da svoje čarape, i tako smo se igrali. I to je bilo detinjstvo. Zbog povećanog unosa mesa i mesnih proizvoda, šta se dešava? Nastaje deficit serotonina. A deficit serotonina dovodi do bezvoljnosti, neraspoloženja i depresije. Serotonin i dopamin nazivaju se hormoni sreće, radosti i vedrine. Deficit serotonina dovodi do mrzovoljnosti. Ajde idemo negde. A neću. Nije mi ni do čega. Kako to ni do čega? Idemo ovamo, onamo. A neću, ostaću kod kuće. To je mrzovoljnost. Nisam ni zašto. Samo gunđam, nezadovoljan. Tako? Uvek nešto negativno mislim, kritiziram i tako. Neraspoložen. Pitate kako si neko. Ispada sada. Ako ti kažeš, kad neko pita kako si, kažeš dobro sam. Kao da se ovom nešto fali, da? Kako može biti dobro? Ne smiješ da kažeš da si dobro. Nego kako si, pa nešto, nije baš nešto u redu, da. Treba da kupim još jedan orman, jer nemam dovoljno odel, nemam gde odelo da stavim, znaš. Treba mi još jedan zamrzivač, jer nemam gde sve to pečenje i to meso da stavim, tako? Fali mi još jedan stomak da trpam hranu u njega, eto, tako nam je. Nezadovoljni smo.
Pa kako su ljudi pre 50 godina živeli i tako? Ja sam bio u Africi, bio sam u Burundiju, zemlja druga po siromaštvu. Nigde nisam više video osmeha nego tamo kod njihove dece. A siromašni. Daš im kiflu jednu, mi izlomimo tamo kiflu, običnu onu francusku kiflu, otimaju se, skaču i tome slično. Sećam se tog taj detalj, neću ga zaboraviti. Ovaj moj dobar prijatelj, on je inače u Australiji sad živi, on kaže, Dragan, ajde mi kupimo loptu. Oni imaju loptu, su pravili, uzmu lišće i onda uzmu lijander i onda sa time naprave loptu i to igraju. Ajde mi kupimo jednu loptu, ajde. Ovdje mi njima kupimo loptu, kad smo mi njima dali tu loptu. Te sreće, te ljubavi, skakali su na nas, ljubili nas, nisu vrištali su od sreće i zadovoljstva. A šta sad danas ti kad kupiš detetu loptu, to nije ništa, to... Moraš nešto, neki specijalni telefon koji košta, ne znam ja šta, par stotina eura ili neke patike, ne znam ja šta. Da, motore i ne znam ja šta. Serotonin dovodi do opuštenosti, smirenosti i vedrine. To su, pogledajte, deficit serotonina, bezvoljnost, neraspoloženje, mrzovoljnost, čak i depresija. S druge strane, pogledajte, dovoljno serotonina, mi smo relaksirani, vedri i opušteni. Hrana koja je bogata ugljenim hidratima i koja sadrži triptofan i tirozin, to je pravi, ta hrana treba da obezbeđuje unos tirozina i triptofana. Ne vidi se ovde. Ovde piše koja vrsta hrane je najbolji izvor tirozina i triptofana. Odgovor, hrana koja je bogata ugljenim hidratima i aminokiselinom, triptofanom i tirozinom. Biljni izvori ovih aminokiselina, siromašni u ukupnim proteinima, a bogati u složenim ugljenim hidratima su daleko najbolji izvor aminokiselina i najbolji stimulatori sinteze serotonina i dopamina. Zdrava, prirodna hrana je ključni korak u postizanju vrhunskih mentalnih sposobnosti. Pogledajte kako lepo izgleda. Svaka biljka je jedno, pogledajte, pa to je svako umetničko delo. Šta, je li krvavica umetničko delo? No, ovo je umetničko delo. Lepo za izgled, prijatnog mirisa, stavimo u usta, milina. Dakle, kad uđe u organizam, milina. Ono što Bog tvori, to je savršeno. Ne možemo se dodati, ne možemo se i oduzeti. I to Bog tvori tako da bi ga mi poštovali i slušali. A ne da bi mi tu nešto menjali i mi tu nešto izmišljali neke stvari na svoju štetu i na svoju propast. Ja kažem, imam previše godina, prošao sam i surovi komunizam, i ateizam, i socijalizam, i ove multipartijske stvari, to se vidimo svašta. Nema sreće, nema mudrosti, nema razuma, ni napretka nasuprot Bogu. To je istina i to, kao kažem, ja ne želim da budem agresivan. Ja poštujem i agnostike, i muslimane, i Jevreje, i volim da svi oni se osjećaju prijatno na mojim predavanjima. Nema radosti, nema uspeha, nema istinskog zdravlja nasuprot Bogu i njegovim principima koje nam je on otkrio kroz našu savest, kroz knjigu prirode, ali i kroz knjigu Biblije. Rezultati studija su pokazali da biljna ishrana, bogata u složenim ugljenim hidratima i siromašnim proteinima, povećava sposobnost samokontrole i kočenja impulsivnih reakcija. Vegetarijanska ishrana poboljšava emocionalnu inteligenciju u odnosu na ishranu životinjskog porekla. Zašto? Jer emocionalna inteligencija nas uči samo... Biti emocionalno inteligentan znači samo kontrola i kočiti impulsivne reakcije. A biljna, vegetarijanska hrana nam upravo u tome pomaže. I vreme da ja završim, da pustim katedru i mikrofon drugoj osobi. Opet zovemo gospodina Solomuna, kada je pametan. Dakle, šta da radimo? Ako kažemo pamet, mislimo na Solomuna. Čujemo reč Solomun, mislimo na najveću ljudsku inteligenciju. Šta kaže Solomun? Sav je trud čoveči za usta njegova. Mi pričamo o hrani, jedemo 3 puta na dan, kuvamo, ali šta? Ne zaboravimo da hrana ne može da zadovolji i zasiti ljudsku dušu. Zato nam treba pastor da govori o potrebama ljudske duše. Izvolite.